Milica Dabović je u toku leta izazvala veliku pažnju svojim provokativnim kupaćim kostimima. Milica Dabović je tokom leta žarila i palila crnogorskim primorjem. Iako će mnogi reći da se naodmarala i nauživala, sa druge strane kamere njen odmor je izgledao potpuno drugačije. Vinjavam se, ko je rekao da sam se odmarala? Znači, kad trči za Stefanom 12 sati, a 12 sati spavaš skoro, nije ti lako. On je neuhvatljiv, jednostavno čovjek koji je hiperaktivan, ima viška energije, ali opet ja kažem da je na mamu, ja sad i ovim godinama nestajem i onda nije to tako strašno. Gotovo svaka njena fotografija u kupaćem kostimu odmah je prenešena na portale, pa se svakodnevno komentarisalo da li previše otkriva i da li joj dobro stoji. Kako je onda uspevala da pored svih obaveza odradi i taj deo za društvene mreže? Da, sve ste, može kad se hoće, ti to znaš, ja to, za to imam vremena, strpljenja, imam osobu koja me slika, tako da je to uživanje, meni je to pravo zadovoljstvo, znaš šta, da pokažem malo sebe na plaži, nije na odmet. Svi su se pitali šta je sledeće i da li može da nas iznenadi još nečim, jer nije bilo ravnodušnih na njene fotografije. Uvek može još. Ja baš jesam uživala, ja sam ovo leto po prvi put, moram priznati, bila mirna, srećna i zadovoljna. Ipak mediji su saznali da je posle mnogo vremena rešila da ponovo otvori srce nekom muškarcu, a ona se nada da će ovoga puta imati mnogo više sreće u ljubavi i da će tu ljubav čuvati daleko od medija. Pa došlo je slučajno, ja i ne želim da puno pričam o tome jer ko zna šta će se desiti sutra, imam neka raznorazna iskustva i dobra i manje dobra, da ne kažem loša i katastrofalna, naučila sam lekciju, bitno je u životu, ja mislim da nađeš onu sreću, a to je tvoje okruženje. To je ono što osjećaš iznutra. Potpuno sam se vratila kao druga osoba sad sa tih 72 dana kad sam otišla na ostrvo i mislim da je to jako uticalo na mene. Sin Stefan je centar njenog sveta, pa se neretko pojavljuje sa njim u javnosti, a i ona uživa sa njim jer se vratila u vreme kada je bezbrižno mogla da gleda crtane filmove. Meni je žao što ovako poučni crtani filmovi ne traju duže od 5 minuta. Jako sam razočarana na kraju što je završilo. Nevjerovatno mi je, pokušala sam da objasnim Stefanu da crtan ima jednu prelepu pouku, u stvari poruku, da je bitno da imaš, da si okružen dobrim ljudima i da imaš prijatelje. Zadovoljstvo mi je bilo danas da budem deo ove ekipe. Prelepa stvar se desila kad neko okupi ovako mali šanje. Jednostavno srce ti je puno, srećno se.